sad. I da ste ljudi ovdje Extreme Boy i igramo danas Sims 4. Kao što vidite, sad ću napraviti svoga avatara da vidimo. Sviđa mi se ova. To, ne, da vidimo. Ova je cool, da. Samo da bude bijela. Ova, da je dobra. Da vidimo za, ne možemo to, ne, vidimo, ne. Sada pantalone, da mu nađem savršene, hoćemo dugačke, da vidimo, uzet ću ove lepe, te mi se sviđaju, da vidim boje kako imaju, crne, tako izgleda cool. Za poslovno. Sad čekajte, patike nisam uradio. Idem sada patike. Za svaki dan bi voleo ove patike. Ove izgleda cool. Sad ćemo ovdje da vidimo odjela. Poslovna. Za posao. To mi se sviđa. Sada od pantalona da vidim. Da. Sada izgleda kao poslovni čovjek. Sada za zabavu. Vidim majice. Da. Ću uzeti. I želim da bude... neću ovaka. Uzet ću ovo. Da mi se sviđa. Sada vidimo da vidimo da uradimo full body, ne. Ako bolje, vidim pantalone ću ostaviti sa njima. Hoću im promijeniti boju, da budu ovake, te su lepe. A patike ću biti skroz drugačije sada. Da vidim ove bijele, da, te bijele. Sada za spavanje. To je potpuno glupo spavanje. Prvo ćemo dati zepice za majicu. Su će nositi ovo. Će nositi, a od donjeg dijela nosit će... vidim ako mogu... Ne to. Imamo crop jeans, šorcovi, ranije ću ovaj izgleda bolje. Da promijenim boju, da bude, vidimo, zelena. Za party, da vidimo majicu. Pa da vidim, idemo dole, da vidimo. Ova mi se sviđa. Idem gore, ako nađem neku bolju, uzet ću ju. Ne vidim nekakve bolje. Ova. Ta mi je dobra. Promijenim boju ovu. To je dobra boja. Sada pantalone. Da vidim. Idemo dole. Ne možemo dole. Da vidim u sebi to. Ovaka boja je dobra, sada patike. Sada da nađem dobre, ove, da. I sada za plivanje. Čekaj, da. Accessories, to ću. Čekaj, ne, sad. Ima nešto drugo. Idemo za ovo. Vidimo za plivanje. To neće imati. Prvo ćemo staviti za plivanje top. Ova. Može se kupa u njoj. Uzet ću plavu. Za donji deo uzet ću mu ove. Jer one su bolje. Ne pokazuju tako puno, se ne pokazuju. I da vidimo da li će... Eto, da vidimo sada koja će osobine imati. Biće ovakav. Taj. I onda ovdje će biti
aktivan. Quimba! Okay. Sure noof. Taj i uzet ću ovdje da vidim. Neka bude music lover. Okay. Hello, my name is... Ime će mi biti Extreme, a drugo će mi biti Boy. Extreme Boy. Ok, i gotovi smo. Da bi to teo? Da. Tako bi volao. Ok, naš sim je creatovan. Da se učita. A u sljedećoj epizodi ćemo praviti stan za njega. Volim da ste voljeli, like, share i subscribeujte na moj kanal Extreme Boy. I s Bogom!